I pozdrav svima, ja sam Đorđe i dobrodošli na kanal Lične financije. U današnjem videu ćemo se baviti poljoprivredom, s obzirom da svi dodatni prihodi ulaze u naše lične financije. Upravo smo završili prehranu ječma azotom i želeo bih da vam pokažem malo više o tome kako je to izgledalo i čime smo mi to tačno prehranili ječam. U videu ćemo proći i kroz dosadašnje investicije, tako da ne bi bilo loše da ostanete do kraja. Hajdemo na njivu da vidimo kako je to izgledalo. I na njivi na kojoj se danas nalazimo je posejan ječam još 16. oktobra, što znači da je on skoro celu zimu proveo u nekom vidu hibernacije. Sa dolaskom toplijeg vremena biljke se polako bude i potrebna im je veća količina hranljivih materija, pre svega azota, pošto smo celokupne količine fosfora i kalijuma uneli jesenjom pred setvenom prehranom. I danas smo upravo dodali azot, to jest izvršili smo prehranu amonijom nitratom ili skraćeno anom, i to u količini od oko 110 kg po jutru. Upravo vidite kako izgledaju granule đubriva. Izbor je pao na amonijum nitrat, pošto je to đubrivo sa 34% azota, znači solidno bogato azotom, od čega je polovina u amonijačnom obliku, a polovina u nitratnom obliku, što znači da je dobro rastvorljivo u vodi i da je biljkama lako usvojivo. Nitratni azot je odmah usvojiv biljkama, dok se amonijačni azot procesom dentrifikacije pretvara u biljkama prihvatljiv oblik u zemlji, znači taj proces se odvija u zemlji i taj azot će biti dostupan biljkama za nekih nedelju dana ili malo više. Na ovaj način smo obezbedili da će biljkama biti dostupan azot i odmah, ali će deo azota imati i odloženo delovanje za nekih nedelju dana i više. I kada smo već tu, hajde malo da vam ispričam par zanimljivosti u vezi amonijum nitrata. Ovo je izuzetno nestabilno đubrivo, zbog čega je moguće da dođe do eksplozije ukoliko dođe do nepravilnog skladištenja ovog đubriva. Ukoliko dođe do sabijanja, to jest ređanja velike količine đubriva jedno na drugo, moguće su snažne reakcije u vidu eksplozija i zbog toga je ovo đubrivo u svom čistom obliku zabranjeno u Evropskoj uniji. Sećate se one jake eksplozije u Bejrutu od pre par meseci? Da, ova eksplozija je bila prouzrokovana neadekvatnim skladištenjem veštačkog đubriva AN. Takođe se u Americi većina eksploziva pravi od amonijum nitrata, tako da su dejstva ovog hemijskog jedinjenja dobro poznata. I takođe još jedan trivialni podatak, kada vidite u američkim filmovima da neki zlikovci prave improvizovane eksplozive koristeći veštačko đubrivo, uglavnom se radi o amonijum nitratu. Hajde da se malo pozabavimo troškovima, to jest šta je do sada uloženo u ječam. Do sada smo imali trošak jesenjeg đubriva i razbacivanja od oko 6200 dinara po jutru. Bačeno je oko 160 kg đubriva 6,24,12, što je negde preporučeno analizom zemljišta. Potom imali smo trošak semena i sete od 8400 dinara po jutru i trošak ove prehrane od oko 4700 dinara po jutru. Znači, bacili smo 110 kg ana. Ovo u zbiru daje nešto više od 19.000 dinara i ovde naravno nije kraj troškovima, pošto nas sigurno očekuje još jedno prskanje herbicidima i potencijalno još jedna folijarna prehrana, ali o tome nekom drugom prilikom. I to bi otprilike bilo to za danas. Vidjeli ste kako izgleda ječam, vidjeli ste da je malo požuteo, zato što je bio izložen hladnoći, a nije bilo snežnog pokrivača da ga zaštiti. Nadam se da ste naučili nešto novo i da vam je ovaj video bio zanimljiv. Ukoliko već niste, pretplatite se na kanal, ostavite mi like i vidimo se uskoro u nekom novom videu. Pozdrav!